Amico. Dos tani de cosas, tani. Fleco tani. Dos de fleco, ne fleco de ti. Evo, zalazi sunce, još malo je opredivan pogled na bijelu s ove tačke. Malo niže, niža tačka, ali opet lijep pogled. Nije sa visine, što bi se rekao. Dođi, dođi do barba, dođi. Idi do fleko. Dođi.